Ovo, čuo sam i da bubrezi više nisu ono što su bili. Uplašila sam se da ćeš reći OnlyFans. Kako smo kod dokazivanja. Ono, ne mogu sad, ne želim da psujem, ali kao, baš mi je teško. Jezik je bio najmanji problem. Ali mislim da nikada neću smeti da kažem. Bila je kratka poruka, ali ubitačna. Ekstra FM. Ovo je Sara, joj, nemam vremena za to. Na svu sreću, tvoju i moju, našla je vremena i došla ovdje u grad Zagreb i malo nas po prvi put posjetiti u studiju Ekstra FM-a. Sara, dobar dan i dobro nam došla. Da li je moguće prvi put? Pa ovo je sramno. Ja ne znam, znaš, ja neću ništa reći isto da ne bude napala i odmah na početku, ali da ti je... U stvari, čekaj. Jedno smo se družile nakon festivala. Jesmo na Fusionu u Splitu. Nakon Fusiona, da, tako da... Dobro, da, ovdje kod vas prvi put, ali nije baš u potpunosti tako. Prvi put. Ok, da. Ajde. Nadam se da definitivno ovo neće biti tvoj zadnji posjet nama u studiju, ne. Da ćemo od sad pa nadalje još i češće. Mislim da je na vama. Vidjet ćemo na kraju intervjua. Može, zovemo te kao ponovno sutra, dođi nas. Da li ćete poželjeti ponovo mene kao gosta ili nikad više? Reci mi, kako to da si u gradu Zagrebu? Došli smo sinoć zbog jednog događaja, toliko volim da dolazim ovdje, imam stvarno mnogo, mnogo prijatelja i kolega i znam da oni koji žive ovdje su u fazonu kao, zašto se svaki put toliko raduješ, Beograd je mnogo dinamičniji, luđi, ovdje ume da bude dosadnjikavo, meni nikada nije bilo dosadno, tako da ja beskreno uživam i bukvalno tražimo izgovore da se sve češće vraćamo za Zagreb. Da, tvoja ljubav prema Zagrebu je odavno još izrečena, pa i vidimo da stvarno nekako i često nam dolazi, što nam je definitivno drago. Jeste. Žao mi je što se nismo uspjeli uloviti onda kada je tvoj album Bez kontrole izašao. I meni je žao. 100 nekakvih sitnica se dogodilo, ali nema veze. Želim se sad vratiti na sami album pa da prokomentiramo malo. Prva stvar, otkud naziv Bez kontrole? Kako da si se za to odlučila? Mislim, znam otkud, ali kako baš taj naziv, jel? Jo, prvi put sam birala naziv albuma, pošto sam do ovog albuma imala zapravo samo singlove. I to mi je toliko teško palo. Mislim, ja ozbiljno shvatam i nazive pesama. Možda zamisliš kakav mi je pritisak bio kad je bio u pitanju trebalo album. Trebalo je toliko pjesama. A, to je bila, bukvalno, ne znam da li FBI radi na slučajima kao što sam ja radila na svom albumu, jer sam sve ištampala, znači ne samo primjerak za sebe, nego i za saradnike. Mm-hmm. I onda smo seli, prvo smo morali da pročitamo svaki tekst još jednom, pa onda da razmislimo da li možda postoji nešto, neka metafora ili nešto, možda neka reč koja nije u pesmi, ali može dobro da opiše neku pesmu ili cjelokupni album. Na kraju smo se vratili zapravo prvoj pesmi koja je izašla s albuma, to je Divlja. I prvi stih je Bez kontrole. I odlično mi je ta rečenica opisivala ceo proces i samog stvaranja albuma i mog sazrevanja dok smo radili na pesmama. Stvarno mi je mnogo, mnogo pomogao rad u studiju da prosto prevaziđem neke stvari kod sebe i kao osoba i kao izvođač, i super se uklopilo stvarno za sve. Nije bilo definitivno lagano, vidim i od samog odabira, ali i do stvaranja. Nije. Kako da ne. Publika je odavno već izabrala svoje favorite i to smo nekako i vidjeli i po pregledu i po slušanosti. Zanimaju me tvoji favoriti, tvoja možda neka najdraža s albuma. Pa moj glavni favorit je Glas, koji još uvek nema svoj spot. Može imati. Ali stvarno, od trenutka kada smo završili album i kada smo onako preslušali sve pesme, ona mi je broj jedan. Ima neku posebnu atmosferu, posebnu energiju i ni u jednom trenutku mi nije dosadila. Ljudi ne mogu ni da zamisle koliko puta u studiju preslušamo jednu pesmu. To jest, ajde da mi slušamo pesmu, nego mi slušamo jedan element u aranžmanu 300.000 puta, jednu reč, da li treba da bude otpevana na ovaj način ili na onaj način. Tako da mi kada dođemo do samog kraja pesme, mi smo već ono ne prezasićeni, nego više od toga, ali na primjer Glas mi nikad nije dosadio.
Uh-huh. Reci mi, nedavno si izbacila i spot za pjesmu Tako hodam. Uh-huh. Vidjeli smo i nedavno nesreću koja se dogodila na Bini, pa sad ta pjesma ima nekako još veće značenje. Podakle ti hrabrosti da izbaciš pjesmu Tako hodam nakon takvog pada. Zanima me su koljena dobro. Da. Što bi rekla moja mama, Saro, idi zapali sveću. Pošto sam toliko padova imala 2023. godine, pamtim, prošlog leta je bio jedan toliko gadan pad u bazenu, ne znam, joj, da li si možda ispratila, da. Imali smo neko snimanje sa našim dizajnerom Mihanom Momosa, tu je bila i moja prijateljica Dunja koja je snimila taj pad, gde sam ja stvarno mogla da polomim ne jedno rebro, nego bukvalno sva rebra. Ne znam ni kako sam uspela da ne polomim i kao tad me nešto sačuvalo mi 31. decembra kada mi je štikla upala u zvoncaru i stvarno ne znam kako sam izvukla živu glavu, ono, u oba slučaja, iskreno. Bila je borba kako god okreneš. Da, kako god okreneš, borba. Iskreno, da, sad si me podsjetila i na taj pad u bazenu. Da. Točno se sjećam da kad sam vidjela taj story, bila je, znači, sljedeći story je bolnica, 100%, 1/1. Rekao samo da je dobro, da nije nešto ono... Zapravo, mislila sam da će ljudima biti smešno, ali nikome nije bilo smešno. Da, ne, svi su ne, baš se javili zabrinuti. Moji roditelji su tek tada saznali za taj na pad. Na storiju? Da. Nisam imala hrabrosti da im kažem šta se desilo i ne mogu da vas lažem, da kažem da me nije bolelo nekoliko dana tu, u predelu grudi, ali preživela, evo me. Čitala, valjda. Da, hvala Bogu da je sve prošlo samo s tim da boli par dana. Generalno, sa uspjehom albuma si zadovoljna? Jesam, da. Ljudi su doživjeli album i pesme baš na onakav način kakav sam želela i možda je još bolji način, jer sam mislila da će neke pesme ostati onako zapostavljene, pogotovo u početku. Stvarno sam mislila da će, ne znam, najzanimljivije da im budem taj duet, što jeste bio sa Mimi Mercedes i Sandra Miničenko, ali svi su se iznenadili što su se odmah zalepili, na primjer, za glas, koja je možda malo onako alternativnija, eksperimentalnija naspram ostalih pesama, ali očigledno da sam godinama gradila na pravi način svoju ciljnu grupu i svoju publiku i da ono što ja zapravo najviše volim da radim, oni to najviše vole da slušaju. I prepoznaju svaku pjesmu. Da. Tako je. Surađivala si na samom albumu i s Cobijem i pjesma Sandra Melničenko i Tako hodam. Dosta izvođača za njega kažu da ga je jako teško uhvatiti i onda i kad ga uhvatiš da ga jako dugo čekaš. Znam da su određenim ono dolazili u studio i na vrata. Je li tako bilo i u tom slučaju? Ali se zato toliko dugo spremao album možda? Kako je rekla Nataša Bekvalac, lako ovima... Kako je rekla? Lako je tebi kad te niko neće. Ne, kako je rekla, da. E pa to bi mogao da kaže i Cobi, u smislu da prosto svi žele da rade sa njim. Dokazuje toliko puta da može da radi za svakog izvođača, da može iznese apsolutno svaki žanr, da iz godinu u godinu daje nešto novo, drugačije i za sebe i za druge i onda ja verujem, mislim, apsolutno ga razumem. E sad, kao što i u životu obično biva, najvažnija je upornost i strajnost. Ne možeš ti sobi mene da kuliraš koliko ja tebe mogu da opsedam svugde i preko poruka i poziva, onda kao slučajno nađem u studiju, znaš kao. Jo, baš u prolazu. Ti, Slobodane, ovde danas, Bože, ja mislila neće biti nikog kao da snimam sama nešto. Ne, šala na stranu, Cobi me baš ispoštovao, pogotovo tih posljednjih nekoliko mjeseci koji su bili ključni za album, baš je bio preposvećen i nije da sam ga preterano jurila, mislim da su mu se i neke pesme baš posebno svidele, da su ga po znacima navoda radile i onda je to zapravo teklo mnogo laganije nego što sam mislila. Sve zavisi od perioda, mislim, kao i kod svih nas. Da, ne, Cobi, mi ga nekad znamo ovdje na Ekstra FM-u zvati tata muzike iz Zancije. Pa jeste. Stvarno negdje i je, mislim da ima većina izvođača taj neki mindset, ako mi Cobi napravi pjesmu, to će biti hit. Kao ne mogu fulat negdje s tim, pa pretpostavljam da ga stvarno onda u skladu s tim i zovu i nazivaju i razvlače, kako da, bi se rekli. Da, mislim, nema šta, ne stvara samo hitove, stvarno stvara dobru muziku. I to ne može apsolutno
niko da, da ospori. Da. Za sad si izbacila 3 spota svog novog albuma. Čekaj da prebrojim. Je li ima još u planu koji? Zapravo pre izlaska albuma zvaničnog smo izbacili Divlju i Zrne. Okay. Onda da, smo da. U glavi. Onda smo napravili kraću pauzu i izbacili smo Tako hodam i Sandru Meničenko. Tako da smo na pola. Wow. Da, da, i tekako dobro. Da, ne znam zašto sam zanemarila Divlju i sve prije. Pa prošlo je, prošlo je. Ali da, je li imaš u planu još možda koju pjesmu? Evo malo prije si spomenula za glas. Teško mi je da se pomirim sa tim nekim novim vremenima gdje čini mi se da ljudi žele sve sad i odmah. Ja sam i dalje onaj old school mindset, kao izbaciš album pa onda svakih par mjeseci osvežiš priču albuma sa nekim singlom. I mislila sam da i to i kod nas i dalje aktualno, na primjer i Doja Cat, desio se veliki hit Woman na TikToku i onda ja mislim da je tek posle godinu dana izbacila spot. Međutim, mislim da su se malo promijenila vremena i da zapravo ljudi vole odmah i da vizualizuju muziku. To sam makar osjetila na svom primjeru, da je mnogima bilo žao što nisu ranije izašli spotovi, ali prosto za sada ne umem tako da funkcionišem, u smislu teško mi je da zamislim da bukvalno štancujem ono 10 spotova odjednom. Volim da kada radim da budem posvećena 100% i ne znam koliko bi trebalo da imam na računu da bi to sve platilo jednom. Čula sam i da bubrezi više nisu ono što su bili. Više ni tako lagano ne može. Da, tako da u problemu sam. Vidjet ćemo za sljedeći spot. Stvarno će se potruditi da ne... Bože, sljedeći spot, za sljedeći album, da nećemo čekati 10 godina. Ali ne znam, moram da se raspitam kako da... Mislim, sad su ti popularne one animacije, napraviš jedno. Joj, uplašila sam se da ćeš reći OnlyFans. Mislim, mi to je već sad zastarilo, isto, znaš, to je sad već misliš previše korist. Misliš da je to pa se, onda mi nema pomoć. Tu smo već zakasnili, ja mislim da su i tamo cijene pale, tako da. To je to, ljudi, više čovjek nema izlaza. Biće i tako, mislim, to je brz način života danas koji definitivno živimo, pa tako i očekujemo kao publika i od izvođača, ali polako, kažem ti, i animacija i slika i nemoj polako. Meni dva puta da kažeš polako, veruj mi. Ne valja to. Nego si koji je do sada kroz svoju karijeru stvarno imao i dosta teških trenutaka. Ako se ne varam, na samom početku morala si se dokazivati, u smislu umanjivali su tvoje možda vokalne sposobnosti baš na samom startu. Onda do toga da su prozivali previše senzualna, previše igra na tu kartu, na nekakav šarm i to. Je li ti dosta dokazivanja? I misliš li da si sad stvarno došla u svoje vrijeme karijere i na jednu razinu ti kao ne trebaš se više nikome dokazivati, ko te voli, voli, ko te razumi, razumije, a ostali čao zdravo. Kako smo kod dokazivanja? Kad smo kod senzualnosti, kao ne znam zašto to kažu. Ne, šalim se. Šala na stranu... Ironija života je da mislim da je publika uglavnom doživjela moj put onako kao jedan vrlo lagan put, u smislu da sam se sa svim nosila sa onako solidnom lakoćom i da generalno stvari radim sa lakoćom i da nije tu bilo toliko oscilacija. Zapravo sad, naravno, drugačije kada neke stvari proživljavaš ti lično, ali mislim da je bilo mnogo, mnogo teže nego što bi ljudi mogli da zamisle. Malo sam ja takva po prirodi da retko kad priznam da mi je teško, a treba čovjek i da nauči to da kaže. Baš sada, i to je česta tema i u mom društvu, koliko bi svima nama bilo lakše da više pričamo o nekim temama, neke stvari za koje mislimo da samo mi, to je kroz neke stvari ili situacije da samo mi prolazimo, a zapravo svi, samo što ne pričamo. Isto tako, ja zbog nekih svojih nesigurnosti i slabosti sam otišla u drugu krajnost i stvorila neki odbrambeni mehanizam gdje sam godinama izgledala kao neka žena stena, takve su mi možda i pesme i pristup, znaš. Mm-hmm. I onda ljudi steknu utisak i pri upoznavanju bukvalno očekuju da ću, ne znam, ono, da izvadim bič iz torbice. Škorpica. Da, očekuju da će tu negdje da iskoči rep i da generalno se vrlo nosim, kao što sam već rekla, lako sa svim, a
to je zapravo moj odbrambeni mehanizam i plašila sam se da ako se jednom otvorim i ako jednom pustim, da će bukvalno ono kula karata da padne. A zapravo i to je okej. I to treba da se, da se desi i to je ono neka životna lekcija i nije da se nije dešavalo koliko god da nisam želela i prosto započela sam naravno ovu priču vrlo mlada, neiskusna, nisam znala kako neke stvari funkcionišu, a opet bila sam odmah fokusirana kao ili ovako ili nikako. U startu sam stvorila neki pristup koji nisam želela da, da, da promenim, imala sam neke ciljeve i mnogo je bilo teže doći do, do tih ciljeva nego što se čini, izgurati ovaj stil i probiti se na naše sceni, ako sam imala veliku sreću zapravo da se probim kroz jedno takmičenje koje je bilo jako, jako gledano u tom trenutku 2012. ali održati sve to i to maltene sam, jer retko koja produkcija kod nas podrži izvođača u potpunosti. Stvarno je dosta stvari na tebi. Ti moraš da naučiš koliko je važna ekipa, kako šta funkcioniše, koliko šta košta, gde treba da ideš, u smislu kod koga i gde, kada su u pitanju pesme, spotovi, mediji i tako dalje. Da, mislim, svi mi kad gledamo to sa strane izgleda lagano. Da. Svaki posao zapravo u principu kad gledaš tako, pogotovo evo sad kao pjevanje, pa šta, zabavlja se, snima na pjesmu, postao hit i ajde da vidi. Ne, ima tu itekako teškog puta i trnovitog puta do samog uspjeha. Ti si se definitivno super probila i super uspjela u svojoj karijeri i kad si stala na tu estradu, ajmo reći, ušla u taj njihov svijet, što je najviše što te razočaralo? Što možda nisi očekivala da je tako na estradi? Možda si imala onaj, joj sad ćemo mi svi kolege, svi ćemo se voliti, svi ćemo si biti dobri, svi ćemo se podržavati. Da, pa definitivno sam ušla mnogo naivna, prosto čovjek polazi od sebe. Ja nikada ne bih sedela u nečijem društvu da bi ga iskoristila, ne bi se ni sa kim družila da bi ga iskoristila. Uvek sve što sam radila u životu je bilo iz najčistijih namera i ponekad ta moja iskrenost i dosljednost me, ja mislim, više koštala nego da sam bila namazanija, ali prosto mislim da takvu se osobinu treba zadržati i ceniti. Ali u tom smislu sam doživjela dosta neprijatnih situacija. Vrlo su me brzo otreznila, da kažem. Nisam baš imala vremena da, kako da kažem, da tu školu nekako odužim. Vrlo me brzo istreniralo. Da. Ok, dobro, da, dosta nas zna često gledat svijet kroz roze naočale. Da, mislim da sam u tome profi. Jesi ikad zbog toga svega možda razmišljala i htjela odustati od svog posla i reći ne, zaposlit ću se u nekakvom nejavnom poslu, dosta mi je ovoga? Ne, i možda je to glavni problem. To je ono što sam i malo pre rekla, ja nikada nisam izgovorila ne drugima, nego samoj sebi, ono, ne mogu sad, ne želim da psujem, ali kao, baš mi je teško. Ili da prosto kažem ne mogu više, ili želim promenu, ili želim pauzu. Mislim da svi mi živimo u neko ludo vreme, da smo stalno fazono, ajde još, ništa nije dovoljno. Ovo sam sad ostvorila, idemo dalje. Zvučat će kao kliše, ali stvarno ljudi retko kada zastanu i kao sam sebi da kažu bravo, svaka ti čast. Ja ne znam da li sam ikada zastala za 12 godina i rekla sebi svaka čast. Ili ono, neko drugi mi uputi kompliment i meni to bukvalno para uši, ja sam u fuzonu šta je ovde posebno. Tako da sad baš nekako radim na tome da više slušam sebe i da prosto prvenstveno budem otvorenija prema sama sebi, prema samoj sebi. Da. Neka to bude zadatak onda za ovu godinu, da što češće malo staneš i kažeš bravo. Da, već sam krenula. Zapravo malo smo usporili baš sa tom namerom, ono, da se neke stvari dovedu u red pre nego što krenemo ponovo pun gas u nove ciljeve i nova poglavlja.
ako si na pravom putu, a jesi, neće ništa pobjeći. Možeš i malo polakše. Istina. I malo sebe nagraditi. I to je teško shvatiti. Da. Svi mislimo da je ta neka prilika sad ili nikad. Da, sve mi je jasno. Idemo malo uživati idućih pa gotovo 3 minute u jednoj od tvojih pjesama. Možeš ju ti najaviti, da ne najavljam ja, sada mi ukradeš malo posao. Sarajevo i numera Kaži mi. Bravo. Ekstra FM. Kaži mi, Sara, jo, smijem se jer nam je dobro u studiju ovdje, iskreno da vam kažem. Znači, pozvat ćete me ponovno. Naravno da da. Ja ti kažem, što se mene tiče, možeš ponovno sutra, pa sve dok ćemo imati tema za razgovor, a vjerujem može, da hoćemo. Pazi, lako ću ja da produžim. Znam ja da ti se sviđa ovdje u Zagrebu, pa da pače. Taman smo i sad i van etera spominjali i ples i nastupe i svašta nešto smo komentirali. Ova pjesma i Kaži mi, i sam spot. Pa, obožavam pjesmu kao pjesmu, ali mi je možda spot još nekako bio zanimljiviji za gledat i same koreografije, i dio tebe i Žige, i svašta nešto se tu događalo. Ajmo se vratiti u sami nekakav početak. Osim po tvojoj pjevačkoj karijeri, po tvom talentu, simpatičnosti, izgledu, energiji, po svemu, poznata si po... Hvala. Ovo sam smišla. Prestani, zaljubit ću se. Poznata si po svom plesnom performansu, svaki tvoj nastup je, to je cijela koreografija od početka do kraja za svaku pjesmu, ti i tvoj plesni tim stvarno ste savršeni i hvala. Bravo za to, gledala sam više puta i kao neko ko je prije pleso, svaki put sam čovječe, ja bi ponovno, kao, stvarno svaka čast. Puno mi je srce, stvarno, najveći mogući kompliment, jer zapravo moj glavni cilj je da jednog dana budem sinonim za najbolji mogući performans. To je nešto što mene najviše ispunjava. Volim da zabavljam ljude, volim da im pružim najbolji mogući show. Apsolutno mi je nebitno malte negde nastupam. Mi ekipno se uvek trudimo kao da je ono neki najveći mogući koncert. I prvo, imala sam veliku sreću da okupim takve ljude koji vole da rade to što rade i što uvek daju svoj maksimum i što ih stvarno loži kreativan rad. I zapravo jedna od mojih prvih zvaničnih saradnica je bila Bojana Tasov, sada već Gavrilović, umeđu vremenu kao smo se i udale i dobile desu. 2014. ili 15. smo krenule da radimo zajedno i mnogo smešna priča stoji iza početka saradnje, jer sam je pozvala prvi put da radimo 1. aprila i ona je mislila da je neka šala i kao dobro, Saro, mi smo se već neko vreme tada znale i mnogo mi je lepo da se vratim u to vreme kada sam bila preuzbuđena što se priča digla na dovoljno kao viši nivo da mogu da imam na nastupu 2 plesačice. Znači, baš te stvari me zapravo podsete koliko treba da budem zahvalna apsolutno svakoj stavci i svakom detalju koje sada imam na nastupima. Sada me prati uvek, me prati 6 predivnih dama. I tačno se sećam, svaki, ono, iz godinu u godinu smo povećavali ekipu i ta uzbuđenost, pogotovo to posljednji put kada smo proširili ekipu i kada je bilo 6 žena, to je zajedno sa mnom 7, kad sam nas videla u ogledalu, baš mi je bilo nekako moćno i a opet i emotivno, jer sam stvarno gradaciono prosto stvarala svoj nastup, to jest gradila ga i vrlo, vrlo sam ponosna na sve nas, kako funkcionišemo, kako zračimo, kako se družimo i van scene, to mi je baš važno. Koliko često vježbate? Zavisi, obično pre svake sezone napravimo novi repertoar, pošto još uvek nemam bend koji me stalno prati, onda uđem u studio, napravim neke dobre nove matrice, koje imaju remikse, mashupove, intro, outro, baš uživam u tom segmentu posla. Onda prelazimo na salu za probe i sigurno da treba nekoliko nedelja da bismo ono sve upakovali kako bi trebalo i onda neko vreme prosto nam trebaju probe samo da osvežimo pamćenje pred nastup. E sad, naravno da tu i tamo se desi neki projekat gde možemo i nešto drugačije da napravimo, da li je to neka televizijska emisija ili neki poseban festival ili Mac Awards.
mi zapravo jedva čekamo takve prilike, ali nažalost na Balkanu nema toliko emisija za performere. Malo me srce boli što nisam još više nastupala koliko sam zapravo želela, jer uživam apsolutno svakom segmentu priprema. Koliko je teško uskladiti pjevanje i plesat? Ja znam što znači samo 4 minute plesat, a kamo li sad i pjevat, pogotovo i visoke tonove i zahtjevne pjesme, treba to moći. Pa s jedne strane treba definitivno kondicija, ali ne samo neki standardni treninzi, naravno, koji će da održe koliko toliko u kondiciju, nego stvarno treba spojiti nekoliko nastupa da ti tačno provališ gde možeš da uhvatiš vazduh, gde možeš da malo da se smiriš, gde moraš da se smiriš i tako dalje. Ali mnogo mi je smešno što je ponekad uklopiti koreografiju i pevanje, bukvalno test inteligencije. Jer kao, ja pevam i to je jedna melodija, a pratim neki drugi element u aranžmanu i onda se smijemo na probama, ja sam u fazonu zašto mi postavljate ove testove inteligencije na koje uporno padam. Ali naravno, to je zabavna strana priprema, nego ja sam takva po prirodi nestrpljiva, kao sad odmah hoću da budem J-Lo, a oni u startu J-Lo, tu su pripreme i probe i sati i sati, prosto ono priprema. Kad je u pitanju ples vezano za tvoje projekte, pogotovo one veće, usudit ću se reći da je tu glavni i odgovorni Žiga. Pa jeste, da, kombinujem zapravo Bojanu i Žigu. Žiga je došao kasnije i ona mi je dao tu neku drugačiju mušku energiju. Sa ženama uglavnom radimo ono heels, mislim, miks više stilova, ali definitivno ženstvenija energija, a Žiga i njegova slovenačka ekipa su baš dali onako malo žustrosti i malo jače energije. Kakav je Žiga kao trener? U, jako strog. Ozbiljno? Da. Vidiš da izgleda tako nježno, isto i ono micasto, ali dobro. Uvek je sabran, nikad ne znaš šta misli u trenutku, da li si bio najbolji ili najgori. tako da je vrlo prijatno. Jel takav i prema tebi? Kad ste u ekipi, tipa u dvorani? Pa prema svima. Prema svima. Kada se radi, radi se i to volim i cenim. Tako je zapravo istekao to neko moje prvo poštovanje. Baš smo radili, pričala sam više puta, te nedelje kada smo spremali koreografiju za spot Kaži mi, on je imao ujedno i pripreme za Natašu Bekvalac, koja je imala koncert u Areni. I on je bukvalno preko dana imao probe sa njom, a uveče sa mnom. I ja sam se sve vreme pitala, baš sam ga ono više puta pitala da li želi da pomerimo snimanje, jer sam pomislila da ćemo dočekati snimajući dan. Međutim, ne, to je ta neka slovenačka disciplina, bukvalno su kao vojska kada je u pitanju rad. I to je definitivno bitno i u plesu. I jeste, to se vidi. Jeste, ples jeste disciplina, mislim. Ja se sjećam Žige davno prije, ovo je sad jedan mali fun fact, ja sam čak Žigu prije krenula pratit nego tebe. Sjećam se. Biće mu drago. Znaš kad, on je radio nekakvu koreografiju, ja mislim da je tad to bila Lana Jurčević sa naših prostora, pjevačica. Onaj video kada ulaze kolima, a na kolima piše Lana, na tablicama. Naravno da znam svaki video ljubavi, ja sam tvoj najveći fan. Naravno da znam, ali vidiš kako su se trudili. Ne, svaki čas. Svaki detalj, to je bila, mislim, njihova ideja. Ja znam da kad sam to gledala, bila sam, wow, kako ovi dečki dobro plešu, da sam im googlala i shvatila da to cijela ekipa iz Slovenije. Vajda ću ja jednom doživjeti tablice Sara. Sarajo. Ali na njegov privatni automobil. I to ne moj, nego njegov. Njegov, tako je. Reci mi, koliko vam je u startu bio problem možda jezična barijera? Iako su dosta slični jezici, jeste našli zajednički? Jezik je bio najmanji problem. Kao koraci su bili veći. Da, bukvalno. To je bila jedina prepreka. Kao u trenutku kada smo radili koreografiju, premišljao se kao da treba da se upuštam u ovaj pakao. Ko slatka, ali što je glupa. Pa ne, imala sam sreću, sada šala na stranu. Žiga fantastično za srpski, iako se on ponekad stidi i previše skroman. Ponekad se ustručava, zapravo je odličan u tome. Ja sam opet veći problem. Ali polako, planiram da instaliram Duolingo.
I da onda svako jutro kreneš. Ovaj, krenem. Da, mada nije da, već sad nisam naučila neke reči. Ne, pa ono, mi smo vidjeli na Instagramu, ti razvaljuješ, ti kad kažeš živio, to je... Živio... Ja ne znam zapravo od kud si ti u tom trenutku. Da, da, ovaj, to je uzbuđenje kao da sam izrecitovala, ne znam, ono... Dostojevskog na slovenačkom, ali polako, mislim. Ne, pa da, moraš od nekud krenut svaka čast. I sad više nisi onaj početni stupanj, znaš, ti si već si sad jedna stepenica više. Ne znam da bi se Žiga složio, ali u mojoj glavi je tako, da. Reci mi, kad ste u pitanju ti i Žiga i vaš privatan odnos, ko je prvi napravio taj korak i iz tog prijateljskog poslovnog prešao u ljubavni odnos? Hmm. Ko je imao više hrabrosti? Dobro pitanje. Sad, kao, ja sam ga muvala mjesecima i onda je kao pao. Ha, ne, mi smo stvarno prvo dugo sarađivali i bili je stvarno ono, kunem se, prijatelji, i onda u nekom trenutku prvo je on raskinuo, sam onda ja raskinula, onda smo se spojili na jednom plesnom projektu i tek tad sam krenula da se prepuštam, jer prosto, naravno, pogotovo kad sam bila u vezi, apsolutno me niko drugi nije zanimao, niti sam uzimala u obzir bilo koga drugoga, ali onda kad sam kao bila single, ready to mingle, ovaj, prvi put kao osjetiš da ovaj čovjek baš dobro miriše. Ovaj čovjek je baš posebno sladak. I tako, iz konstatacije u konstataciju, mislim da smo se oboje zapravo pribojavali da napravimo prvi korak, ali se u nekom trenutku desilo proti. Kažem, ne znam koji je... Ko je prvi? Ko je prvi, ne znam... poljubio, rekao. Da. Pa krenuli smo prvo sa nekim finim dopisivanjem, ovaj, gde oboje smo ispipavali teren, kao da, da se ono ne ispalimo, pogotovo što je iza nas važna saradnja koja će se sigurno nastaviti. I mislim da sam ja presekla ovaj, tu dozu, kako da kažem, suzdržanosti, ali mislim da nikada neću smeti da kažem. Bila je kratka poruka, ali ubitačna. Škorpica je odradila to onako. Koliko si ju smišljala? Mjesecima doma, kako da mu kažem? Možda glavni fan što nisam smišljala. Da ne pričam da sam u tom trenutku bila u Beogradu, ono u Ljubljani, i ja sam bila na sleepoveru, to jest moja najbolja drugarica je bila na sleepoveru kod mene, ona je zaspala, ja sam se dopisivala sa njim tipa do 5 ujutru. I onda kad sam ju ujutru prepričavala, ona je bila... I se hvatila za glavu. Zonu, da li si ti normalna? Ja dok spavam, ti se kao dopisaš. Dobro, da, okay. Eto, da. Svaka čast. Divno ste par i to vidimo i po društvenim mrežama, ali i uživo, i baš mi je drago da ste se spojili, nekako vam pašuje energije i super surađujete. Hvala. I privatno i poslovno. Sad, ne želim coprat ništa i ne želim biti nešto previše negativna. Dobro. Ali u nekakvoj budućnosti, šta ako se dogodi prekid, što je negdje možda najnormalnija stvar, šta sa poslovnom suradnjom? Misliš li da bi ju mogla nastaviti? Moram priznati da me niko do sada ovo nije pitao. Obično pitaju kada će deca i kada će svadba. Ja kažem, kada skupimo dovoljno para za Zdravka Čolića na svadbi, onda, jer oboje obožavamo Zdravka Čolića. Zdravka, ako nas gleda. Kao, reci nam kad si slobodan. Da, prema tebi ćemo zakazati venčanje, ali svakako da oboje želimo to i naravno da planiramo budućnost, ali nam se ne žuri. Tako da iskreno nikada nisam pomislila o prekidu, prosto kada započnem vezu, očigledno da imam neke ozbiljne planove i moram priznati da ne razmišljam preterano šta ako. Da, pa možda tako i bolje. Znaš, to mi koji overtinkamo, ne? Da. Mislim, da. Baš, i sa njim sam stvarno i probila. Ranije sam bila dosta više u grču kad su u pitanju društvene mreže i možda nisam želala toliko da delim privatnost. A sad se nekako sve to desilo spontano. Kao, što bi ja... skriva, mislim, naravno nije da sad baš delim sve, ali i volim da neki naš trenutak podelim sa ljudima. Mislim da nas stvarno vole, da osjećaju tu neku spontanost i prirodnost, i čini mi se da to možda je malo i fali na društvenim mrežama, tako da, eto, zapravo sam u ovoj vezi izašla malo iz zone komfora kada je u pitanju tako nešto.
Da, i neka je, što više takvog sadržaja, iskreno volimo ga, ja kao jedan od publike. Hvala. Stvarno mogu reći da ste jako slatki. Ok, kad smo već pričali o žigi, možda onda redi da pustimo ovu iduću stvar, muškarčina i Sarajevo. Zašto je svaka najava? Moram da prestanem. Pa ajde nešto drugo, prije nego što pustim. Wow. Sarajevo je numera muškarčina. Svaka čast. Ekstra FM. Muškarčina upravo odsvirala. Dobrodošli ponovno u ekstra dan koji sam besramno oduzela Dorini Duplančić. Dorina ima slobodan dan. Nema na čemu. Nini Dorina. Možeš ti slobodno večer meni uzeti. Dogovorit ćemo se. Saro, dobar dan još jednom i dobrodošla. Dobar dan. Baš bolje vas našla. Da, baš smo se lijepo raspričali i sad sam sve nešto bila fina prema tebi. Sve smo nešto si lijepo pričale. Sad je možda vrijeme da malo krenemo s nekakvim izazovima. Može? Wow, znači ono u prekidu je bilo fino. Da, da. To će tako sljedeće biti, dobro. Ne, malo prije smo komentirali tvoj slovenski, kako si ga ti magistrirala. Da, istina. Žiga je ponosni učitelj, ti si sad već čak, si, čak si davala intervjue na slovenskom. To je prešlo već sad jednu ozbiljnu razinu. Da, da, maternji. Da, skoro. Ono što ja želim, da malo samo provjeri to tvoje znanje. Imam jednu rečenicu. Wow, ti ćeš da pročitaš, dobro? Mislim, ja ću ti pročitati jer nemam pojma slovenski, čisto da znaš. Tako da možeš okriviti mene ako nećeš znati prijevod. A od tebe očekujem da mi kažeš šta to je. Joj, ja dočekam da... Dobro. Kaže ovako, na slovenskom. Pravio da se mošabna. Pravio sam se da sam iz Šapca. Moraš da ponoviš, polako. Ovako žiga stalno s tobom, ili? Pravio da sam i šabna. Ne, pravio da sem ošabna. Hoćeš mali hint? Aha. Imam ti dva hinta. Moraš da mi daš neki kontekst, mislim i od toga zavisi. Prvi hint ti je kontekst, a to je da je u pitanju tvoj stih iz pjesme. Zamisli sad da si usla... Možda mi ponoviš? Pravio da sem ošabna. Zamisli, nastupaš u Sloveniji i kreneš. Pravio da sem ošabna. Evo, čak sam ti malo i ritam dala. Si sigurno to moja pesma? Pravio da sam ošabna. Zvuči to, više kao Buba i Džala. Pravio da sam ošabna. Tako hodim. Dakle, kažu, imam stav nad men, tako hodam, to ti je pravio da sam... Zato što nisam imala prilike da koristim reč nadmena. Aha. Je li to to? Da. Kažu, imam stav nad men. Da. Tako hodam. Ovo je neka greška. Sama svoj tekst kaže da je greška. Mislim, prevod je greška. Aha, znači do mene. Da, oprosti, tako ali, kaže internet. Ali možeš ponovo, molim te, da mi otpevaš na slovenačkom verziju? Bezobrazno. Please. Ne mogu otpjevati, ja. Sad mi je neugodno. Mogu ti pročitati? Ajde. Pravio da sem ošabna. Znači, ošabna je nadmena. Pravio da sam ošabna. Ej. Tako hodim. Bravo, bravo. Stav nadmen, tako hodam. Igram... A plešem. Dosta slovenskog. Zbunit ćemo totalno, nećemo više znati ni na hrvatskom. A možemo hrvatskom i stvarno doći do tog prekida koje si spomenula. Brže nego što si mislila. Da, da. Ok, baš me zanima Žigina reakcija kad ću gledati ovaj intervju. Nasam. Pozdrav za Žigu. Žiga, slobodno neke lekcije slovenskog meni i Sari, ponavljanje. Nedavno si stavila na story sliku sebe sa jednom od svojih prošlih frizura. Znamo da si ih imala više. I ako se ne varam, napisala si na story nešto u smislu malo nostalgično, kao da ti fali ili da ti je to bila najdraže, najbolje ili tako nešto. Radi se o bob frizuri. O Žiću, da, da, da. Obožavam, da. Obožavam tu frizuru i celu tu eru. Divlje Sara. Divlje, koja je krenula sa tim pažićem tako finim, a onda smo dodali crvenu boju za novu godinu, pa plavu za pesmu za Euroviziju i potpuno se neplanski desila ta frizura, prvenstveno taj pažić sa šiškama. A onda sam videla, pratim već godinama neku šminkerku koja je genijalna, nisam ni sigurna odakle, koja stalno ima neki ludi make-up, lude frizure i zapravo sam kod nje videla te neke lude krajeve.
I onda sam, eto, inspirisana njome, poželela da imam ja takvu frizuru malo drugačiju, malo luđu. Mi žene obično kad drastično mijenjamo frizuru, to nekad ne sluti na dobro. To znači da treba neka velika promjena, da će se dogoditi kaos. To onda znači da mi 30 godina nije dobro. Što često menjam. Spremaš li nam onda neku novu Zaru? Pa problem je što sam stvarno maltene probala sve. Imala sam i kratku frizuru, baš kratku. Čak sam jednom prilikom imala i kraću nego što je trebalo. Fun fact, mislim, ako imamo vremena. Slobodno. Dorina, izvin, ni večernji termin neću dobiti. Moja najbolja drugarica ima kuću u Vrbniku. Aha. U Vrbniku postoji jedan frizer. jedan za sve. Da, tamo smo letovale bezbroj puta. I Vrbnik na Krku. Jedne godine sam otišla u Vrbnik sa kratkom frizurom, baš kratkom frizurom. Skroz. Mislim, imala sam šiškice i kao kratka frizura. I onda smo otišli kod drage frizerke iz Vrbnika, zaboravila sam sada ime, i ja sam joj pokazala sliku, kao samo mi ovde malo skrati, vrlo nezgodno, ne znam si ikada imala kratku kosu, ali vrlo ti brzo raste ovde kod ušiju. Zulufi. Bukvalno. I jako sam se nervirala kada mi zuluf izraste i ja njoj pokažem sliku, znači nemoj preterano puno, kao malo samo. Ona vadi mašinicu, ja šta ću, ja verujem ljudima, pomislila sam, valjda mašinica može onako kao što je sa slike, pošto me nikad nisu objasnili sa mašinicom. I ja sam neplanski videla prvi put svoj skalp, pošto me ošišala, mislim, poslaću vam sliku. O Bože. Ovako ovde sve sam imala kratko, znači bukvalno vidim svoju kožu po prvi put. Ali mi je ostavila gornji deo i onda, pošto bi stvarno bilo bizarno da nosim tako tu ćelavo ovde šiške, onda sam se ovako unazad zalizivala i da, izgledala sam strava. Zašto si ju pustila? Pa, bilo je prekasno. Mislim, krenula zup i šta da kažem? Ne, kažem, zašto si pustila kozu? Zašto sam pustila kozu? Ja rekao, zašto si pustila frizerku? Mogla si ostaviti to, ono zvuči bila predobro. Bila sam previše fatalna. Aha, okej. Okay. Da, i za muškarci i za žene. Nisi više mogla podnijeti tu dozu upucavanja. U tom trenutku posebno za žene, moram priznati. Joj, moram te pohvaliti, uvijek si nasmijena, što se može vidjeti iz ovog intervjua, nije mi dobro, bole me obrazi, i uvijek si toliko pozitivna i pristupačna, i znam, evo, iz prve ruke da smo se par puta znale čuti preko Instagrama, i većina nekakvih možda javnih osoba nekad možda ne bi ni odgovorila ili nešto, stvarno si uvijek tu za svoju publiku i hvala ti na tome. Hvala puno. Znači, dobro radi Xanax. Da. Šali se. Što god da konzumiraš, nastavi. Odlično, samo nastavi, da. Terapija je dobra. Ne, šalim se, hvala ti puno, stvarno mi znači. Hvala tebi, ali ono što me zanima, kako je Sara kad se naljuti? Nemam uopće iskreno, ne mogu te zamisliti sad ljutu, bijesnu i da kao nešto napadaš i da se nešto sad raspravljamo. Uvijek si mi nekako, kažem, ko što sam i rekla, nekako uvijek draga i pristupačna i mila. Kakva je Sara kad pobjesni? Jel imam onda svi 3 sekunde da pobjegnemo? Pa mislim da da. Zapravo, kao mlađa sam bila mnogo više temperamentna i impulsivna i tad baš napravim neku groznu facu. Iako sam se ponekad i trudila da je sakrijem, ali sve mi se vidi na licu. Sada sam ušla u neku novu eru zena. Takva zen era da ne znam šta treba da se desi da bi me toliko sada nešto kao pomeri. Možda najbolje pitati Žigu. Da, baš sam htjela reći, znaš, tko je najviše iskusio tu škorpijicu Sare? Ljutu Saru. Pa mislim da, nažalost, uvek najgore prođu roditelji. Mm-hmm, da. Pošto mislim da se trudimo onako kad smo van kuće, ponekad i kada nam nije do života, da imamo neku masku čisto da bi ljudima bilo prijatno, i onda se vratiš kući da. I nastradi uvijek jadni roditelji, tako da, izvinite.
mama evo, i tata. Pozdrav za mamu i tata. Ako sam ponekad besna. Besna. Netko ko je u prošlosti sad već probudio možda malo škorpiću tebi, točnije piknuo ju, nije to do kraja bilo, bio i Buba Koreli i cijeli vaš incident i internetske provokacije s jedne strane, s druge strane. Sad možemo reći da imamo happy end i da ste negdje izgladili to sve i nećemo se vraćati previše na to. Ono što te želim pitati, s obzirom da ste si sad cool, sad vi ste se zapratili, tu ste se malo i čuli, sad su odnosi su mirni, možeš li se možda zamisliti nekad i da surađujete? Pa što da ne, mislim, nikad se nismo sreli u studiju, ali ako je dobra energija, dobra je pesma, ja sam uvek za. Nego me iskustvo nekako naučilo da se ne zalećem, jer koliko god i kada nekoga pratiš i voliš, stvarno je drugačija stvar kada radiš sa tom osobom. Ponekad umeš da se oduševiš i da budeš još više inspirisan nego što si mislio, a ponekad baš umeš da se razočaraš i da shvatiš, ili da jednostavno shvatiš da niste dobar spoj. Spoj, da, da, mislim, onda, normalno, ljudski. Uvek volim da kažem, prvo da se mi nađemo u studiju, pa onda da vidimo da li to funkcioniš ili ne. Pa naravno, ne možeš sa svakim ni raditi, mislim, ni u privatnom životu, a ni u poslovnom. Kad govorimo o generaciji Z, rekla bi da drži ispod sebe, barem što se tiče mlađih izvođača, pa najjače likove, kako da kažem. Mislim, ljude koji znaju šta rade i negdje drže trending i po pregledima stvarno su uspješni. Vidiš li se možda s njima u nekakvoj suradnji? Da se može zamisliti unutar generacije Z? Mislim, ne doslovno, ali ne znam, u radnji s nekim od njih. Da. Pa pazi, kao što sam lojalna, ja smijem da izgovaram brendove? Pa mislim, ne smiješ, ali ti si Sara, pa sad ja ne smijem, a ti mislim, šta kažeš? Mislim, znaju ljudi, bukvalno Sara Adidas, jo, mislim, u smislu, vrlo sam lojalna svima, od brendova sa kojima radim do ono prijatelja, saradnika, i mislim da se podrazumeva, da kada se spomenem ja, da se zapravo podrazumeva Basivity ekipa sa kojom sam bukvalno odrasla i sazrela u svakom smislu. Jadni oni, možda njima bilo najteže sem mojim roditeljima, jer sam zapravo se prvi put našla u njihovom studiju i pevala prateće vokale nekim reperima. Da. I onda znala sam, ako u nekom trenutku budem profesionalno krenula da se bavim ovim poslom, da ću prosto raditi sa njima, kod njih, i tako se i desilo 2017. sa Cobijem, nemam vremena za to, i onda se ta saradnja nastavila i stvarno kada odem u njihov studio osjećam se kao kod kuće. U tom trenutku kad sam kretala da radim sa njima nije bilo toliko produkcija, ali i tekako volim da istaknem da mi je fenomenalno što su se neke stvari promenile na bolje kada je u pitanju muzička industrija, jer ja kada sam kretala stvarno je bilo maltene nemoguće biti samostalan izvođač. Ili si kretao kroz neko takmičenje ili ne znam, baš je postojao šablon. I vrlo sam ponosna što su mlađi izvođači danas vrlo onako svoji, vrlo rešeni da budu samostalni. Prosto i informacije i stvari su mnogo više dostupne nego tada nama, naravno, pre 10-12 godina. Samim tim je super što je generacija Z sve stvorila što je stvorila i apsolutno ih podržavam i imaju veliko poštovanje s moje strane. Nismo imali prilike da sarađujemo, ali se pratimo i bodrimo ono putem društvenih mreža. Od svih mladih pjevača unutar generacije Z, s kim se možda vidiš u duetu nekada? Bi si možda pasali sad ovako kad gledaš, s obzirom ako ste možda niste upoznali ili... Ko sad kažem, slučajno neko ko nije u generaciji Z. Ti bubni, pa šta? Bubni, preslatko. Ti bubni... Pa ne znam. Ti i Nući Čući, kako bi rekla Jelena Krleuša. Nući Čući. Pa mislim da bi bio dobar spoj. Sada? Sa Nućim Čućim. Okej. Okay. Imaš još možda nekog? Sve što više izgovaram, sve više bizarno ovoj Nući Čući. Da, ali sviđa mi se što je svoj...
I ne pričam samo o muzici, nego i o tom stilu, kao da, nije me noći, briga, baš ima dobre outfite. Da, jako da, dobro da. Se nosi. I to volim uvijek da podržim na društvenim mrežama, jer lepo je vidjeti da se neko ne opterećuje bojama ili ne znam ja nekim stilom ili šta god. Lepo je to vidjeti kod svakog, nebitno da li je žene ili muškarac. Da, spomenula sam sad Jelenu Karleuš, imala si više prilika surađivati s njom. Kako je surađivati s Jelenom? Moje iskustvo je bilo sjajno. Prvi put smo sarađivale, pa kada su me pozvali da budem gost na njenom koncertu na Music Weeku. I bilo je jako, jako uzbudljivo i sve je prošlo mnogo luđe nego što sam mislila. Znala sam da će biti reakcija, ali taj spoj mislim da ljudi u tom trenutku nisu očekivali i baš je bilo dobro. Bila je dobra pesma, pevali smo zajedno Slatku malu. I dan, danas se šale ljudi pošto su navikli pred refren ona na visok način izvedeno Slatka malu. Da, a ja sam želala da bude nešto malo drugačije i onda sam odvela Slatka malu. Zvuči možda malo sada bizarno, ali ove ljudi se i dan danas hvataju za to izvođenje. Bilo je zabavno, što je mislim najvažnije kada je u pitanju pop kultura i pop muzika i zapravo možda spoj nespojivo, kako možda i nije toliko nespojivo. Da, ma ne, baš sam dobra energija. Je ono, u tome nekako caka, bilo jako zanimljivo na tim probama, mislim da je tad bila i dalje korona, onda je bilo jako smešno, mi sa maskama, ono, bukvalno pevam, ne čujemo se. Baš su okolnosti bile bizarne, ali je nastup bio wow. Onda smo radili zajedno Novu godinu. Snimanje reklame za Novu godinu je bila genijalna, kada smo se spojile Jelena, Marija Šerifović i ja, bilo je prezabavno. Baš nam je proletao taj dan, tako da ja sam imala sjajno iskustvo. Ajde, onda dobro. Vjerujem da je bilo itekako posebno i zanimljivo, pogotovo vaše energije kad su se spojile. Znam, a znaju i mnogi, da ti itekako dobro idu imitacije. Dobro ti idu imitacije. Znam, a znaju mnogi, samo ja ne znam. Šta si pričala? Ne, šalim se. Da ti itekako dobro ide imitacija. Ono što me zanima, možeš sad iz glave izimitirati možda nekog iz regije. Ja. Mislim, za Britney znamo da ti ide dobro, a sad možda... I can talk like her. That's my main talent, you know. Inner Sara. Pa toliko sam je slušala kao mala da žena ne mora više ni da ide u studiju, mogu mesto nje. Znam bukvalno kako ono hvata vazduh. Aha. Ali to je normalna stvar kada nekoga na taj način, da ne kažem obsesivan, pratiš i, wow, i slušaš. Imamo mnogo... kako da kažem, zahvalnih izvođača i u regionu za imitaciju. Sad, dobro, nema možda mesta i, po pitanju gestikulacije a i glasova, nego uvek se suzdržavam jer prosto postoji taj deo mene koji me često koči kako će ko nešto da doživi, ne bih nikad volila da doživi kao prozivku. Da, mislim da je imitacija zapravo vrlo jedna laskava stvar, to znači da si specifičan i svoj, ali znam da neki to ne doživljavaju tako. Ok, dobro. Mislim, u drugu ruku bi to trebalo isto znači, čim ga znaš imitirati, znaš da si pratila tu osobu, pa da. Ok. Dobro, nema veze, ne bi bilo ajmo preskočiti, ne bi bilo Ivona Omeona iz Sextra FM-a usosila. Da ne bude neka nova svađa i scena, to ne želimo. Aktualno je trenutno i izbor za pjesmu za predstavnika za Eurosong, pjesma za Euroviziju. Recimo, imaš možda nekog svog favorita? Prelepo je to sve pratiti od kuće. Pravo da ti kažem, moje slavice. Imam dosta favorita, doduše i dosta prijatelja mi se prijavilo ove godine, tako da će mi biti jako teško da budem objektivna. Ne želim da se zalećem sa glavnim favoritom dok ne vidim nastup. Niko me nije pitao da budem strog žiri, ali evo, ja čekam nastup. Ja te pitam, ajde, da vidimo. Pa baš imam veliki problem, mislim, prijavio mi se Marko Mandić koji mi je dugogodišnji prijatelj, bukvalno smo zajedno krenuli ono, u ovaj muzički svet i
čak mi prva pesma posle prvog glasa Srbije, duetska naša. On ima super fazon, drugačiji potpuno i za našu scenu, a i za njega zvuči mi kao neki soundtrack nekog Lion Kinga. I mnogo mi se sviđa tako, vrlo, vrlo filmično. Zatim Teodora, njen sam veliki fan, mnogo volim generalno takvu atmosferu koja je malo mračnija, malo mističnija i muškarčina je otprilike ta neka energija, tako da i ona mene kupila, bukvalno nisam ni oslušala pesmu do kraja, prvih 5 sekundi sam ja već bila u ekstazi. Čak sam pomislila da mi žao što ne radim njen nastup. Mislim, opet me niko nije pitao, ali ja sam ali ako trebaš, zamislila, da. Da, jer jako volim da radim da. Nastupe, ali eto, kao ponuda. Zatim Iva Lorenz ima fantastičnu pesmu. Mnogo novih mladih izvođača koje donose bukvalno, to jest vraćaju pop na velika vrata i jedna od njih je definitivno Iva Lorenz. Fenomenalna pesma, bukvalno sam pomislila da bi volala da je moja. Filip Baloš, presladak, toliko nam fali mladih muških izvođača koji prave pop, koji su dobar vokal. Ja vidim da su tebi svi favoriti. Da, bukvalno sam najgora. Zori ima fantastičnu baladu, Saška Janković opet sjajna, svoja, ona mi je bila i drugarica iz Prvog glasa Srbije, tako da. Breskica isto fenomenalna, jako mi je žao kroz šta prolazi trenutno, jer mislim da mogu da je razumem, jer prolazi trenutno kroz veliki, veliki, veliki pritisak. Mislim da su očekivanja velika i da su ljudi neke stvari uzeli za zub. Čini mi se da možda neki nisu ni dali šansu pesmi jer su se vodili nekim predrasudama i pričama koje kruže po internetu. Ja mislim da ta pesma ima baš veliki potencijal da ima i sjajan nastup. Sad ponavljam, čekam nastupe, ali ja bih mogla da zamislim jedan baš, baš dobar, dobar nastup. Vidjet ćemo kako je ona doživjela tu pesmu i sam nastup. Mm-hmm, ok, ovo je stručni žiri, Sarajo, i te kakva analiza svakoga, bravo. Zanima mene kad možemo očekivati ponovno tvoj nastup u Zagrebu ili Hrvatskoj? S obzirom na to koliko nam je bilo dobro prošlog puta, ja se nadam brzo. A sad je već i prošlo vrijeme. Prošlo vrijeme, mi završavamo novi repertoar i generalno volim da se vraćam ono negde, u ovom slučaju u ZG, u trenutku kada imamo nešto novo i drugačije, a uskoro ćemo imati, tako da se nadam da ćemo se brzo družiti. Ok, Saro, nadam se, ja držim fige da to bude čim prije, brzo to složite, dogovorite pa da možemo uživati i u jednoj večeri uz tebe. Sad je vrijeme za... Jesi spremna? Jo. Ponovno malo ispitivanje tvog znanja, ali ovoga puta kad su u pitanju tekstovi drugih izvođača ili ti ga tvojih kolega. Fantastično. Znači, ja svoje tekstove ne znam kao i tuče. Ovaj put nisu na slovenskom. Makar nešto dobro. Da, okay. Eto, tako da već si jedan korak bliže točnom odgovoru. Jel može? Imam korak bliže dnu. Dobro. Imam tri tona. Jedna je čak tvoja pjesma. Ajde, valjda ću tu znati. Znači, toliko sam ti olakšala, to stvarno nema nigdje. Ajde. Prvo od tvog prijatelja. Tri tona. A sad ide prvo jedan, pa ti nastaviš, jel može? Diton stane, ti nastaviš tekst. Nadam se da ću nastaviti, dobro. Pa da, ako ne, smislit ćemo nešto. Prvo, tvoj prijatelj. Jel već znaš o kojoj pjesmi se radi? Tvoj prijatelj s interneta, Buba. Ček, izvinje, krenula sam nešto da kažem. Gluhi njem zbog nje. Ti stvarno znaš svaku reč. A znam. Mislim, pošto je vrlo specifično. Ti shvaćaš da ja ovdje svaki dan slušam to i radim. To će na odgovor. Mislim, hvala puno. Zato što... Točno tako i ja pjevam. Da, svaka čast. Znači, ti si ozbiljan sluhista. Ne, šalim se. Ne samo ona... da zapamtiš melodiju, nego zaista uspeš da razumiješ svaku reč. Ono drugo grli ljubi ritam mrvije. Wow. Tako nekako. Sad sam vjerojatno i ja fulala. Molim vas još jedan aplauz. Prisak i aplauz. Ovaj put, ej! Jedan ula za mene. Ok, ajmo dalje. Ovo će ti možda ići bolje. Jer je u pitanju tvoja pjesma. Jej. Ti pa možda ćeš
se i naljutiti jer sam ovo izvukla. Zašto bi? Uzmi da probaš, dobra je pora. Veruj mi, nisi sam. Počni da godav ne ono. Ne, bravo! Hvala puno, hvala. Ok, 1-1. I taman imam još jedan ton da vidimo koja će dobiti. Wow, svaka čast, gde ste uspjeli da iskopate ovu pesmu, bukvalno. Bravo, bravo. Radila sam. Nema šta, istraživačko novinarstvo. U malom prstu. Treća, pa da vidimo na čiju sreću. Ja, da. Ja. I ovo ti je baš kratko, tako da molim te da se koncentriraš. Nemoj, ma nemoj. Ma nemoj meni priče ove. Svi ste u ponoć kad za nove. To je to. A onda niko da pozove. Bravo, ok, znači dobila si me 2-1 ipak za tebe. E, vidiš, imam traume kada su u pitanju tekstovi. Živimo u toliko vreme da prosto sve se snima, naravno, pa i kada si na nekoj privatnoj žurci, kada bukvalo ne vidiš ništa. Da, na rođendanu kod jednog mog prijatelja su mi dali mikrofon da otpevam Aleksandrinu pesmu, a ja u tom trenutku nisam sigurna gde se nalazim. I onda sam imala telefon za svaki slučaj, jer stvarno nisam želela da obrukam sebe, Aleksandru i sve. I neki su mi uzeli za zlo, kao je vidio što se polera, ne znam tekst, ako ne, to je bilo iz najboljih namera. Ali evo, sad znam tekst. Eto, vidiš, sve si naučila. Bravo. Za kraj imam još jedna brza pitanja. Hoćeš prvo da pustimo pjesmu, malo da odmoriš, da pripremiš se. Malo da popim vode. Može, ajde. Jedan srka, do tad u glavi mi je samo. ide Sarajevo. Neki tekst. Ekstra FM. Bože, koliko sam ja ovu pjesmu puta pustila za vrijeme svoje šihte. I kad je bila na listi i kad nije. Nemaš pojma koliko. Pa hvala. Došlo nam je vrijeme za ova naša klasična brza pitanja. Ili su ti ili nekakav kratki odgovor. Uglavnom, ja rešetam, ti odgovaraš, sve znaš. Ratatata, dobro. Tako je, nisu ništa preteška. Više slušam stranu ili regionalnu glazbu? A miksić, stvarno miks. Mislim, kao odrasla sam uz strane izvođače uglavnom, ali volim da poslušam šta je aktuelno i naravno da se inspirišem i sa nekim starijim našim pesmama. Bukvalno naši tekstovi, oni iz 70-ih, 80-ih, najbolji tekstovi na svetu. Nora više voli mene ili Žigu? Mene naravno. Mene mora. Mene mora. Jako je slaba na Žigu, konekcija se prebrzo desila, pogotovo za moje pojmove. Sad kad god Žiga izađe, ona cvili, nešto se folira, pada na pod, u transu sam. Pa zaljubila se i ona. Jest. Kakva majka, se, takav čer. Da, da, baš je slaba na Žigu. Ljubljana ili Zagreb? Šta ti je draže za doći i odmorit malo? Ali nemoj mi sad kao Ljubljana jer je možda Žiga tamo, znači nevezano za Žigu. Potpuno drugačije energije. Ja mogu da Sarajevo iskoristim bonus kao može, jedno ajde. Drugo. Ajde, može. Natjecala bi se ponovno za predstavnicu Eurosonga. Trenutno sam na pauzi. Može. Ples ili influence? Ples. Dobro. Najponosnija sam na sebe zbog... Koliko toliko zdrave glave. Dobro, da pa i to danas treba moć i uspjet. S kim bi voljela snimiti duet da nisi? Upravo mi se to ostvaruje. Ma čekaj, sad da prekinemo ovo. Jedan brzo, muški izvođač. Koji? A jel može, kao, sad ti meni na slovenskom, znaš kao? Ne znam da ti kažem. Prvo slovo. Ne mogu, kad ti kažem slovo, to je to. Kako, kad mi kažeš, znaš koliko ima na isto slovo? Nema mnogo, imaš dve opcije za to slovo, ja mislim, kod nas. Super, znači sad ću mozga do preksutra. Dvije opcije kod nas za slovo. Na B. Buba koreli. Pa zato ti kažem, ali to je lažni trag. Čekaj. Idemo sljedeće pitanje. Muški na B. Smislat ću ja ovo do večeras, poslat ću ti ako sam posmislila. Najdraža riječ na slovenskom? Žgačkanje. Šta? Žgačkanje. Kaj je to? Šta je to? Kaj je to? Žgačkanje, golicanje. Golicanje, žgačkanje. Jesi, sad ne znam da se kaže žgačljiva, verovatno ne, ali žgačkanje. Jesam žgačljiva. Zvuči kao nešto
bljak, ali zapravo ne, je slatko. Ne, meni je sve preslatko. Krompir, krompirček, ono, golicanje, žgačkanje. Sve nešto ko za djecu u manjenice. Da, no. Slatko. Najdraža zagrebačka možda riječ koju si čula. Pa sve mi je jako seksi. Mm. Tipa, ja padam na kužiš. Kužiš. Ne da kužim, nego... Da, to je više ovaj zagrebački baš sleng. Tvoja najveća mana je? Spora sam. Mislim, možda ih mnogo više, ali prva koja mi pada na pamet da umem da budem spora, pakljeno spora, zato što sam temeljna šta god radim, da li je to iscrtavanje obrve ili bukvalno bacanje džubrata, to traje. To... Pa dobro, požuri polako, za tebe vrijedi. Skriveni talent osim dobrih imitacija? Skriveni talent? Mislim, ako ga nemaš, dobro, ako imaš... Imam, pucaj. Naravno. Izvini. Kao da vidim šta je za javnost. Čekaj, kako ti to skrivene talente imaš? Kao da pitam Žigu bolje. Evo, sad ću da pokažem šta je skriveni talent. Ajde, ide performance. Jo, šta ćeš... Piu. Joj, kako? Čekaj, daj molim te prema meni okreni, da vidim koliko ga... Jako sam se vitljiva inače, ali dobro. Bukvalno sve od prstiju do... Možda je trebalo da radim u cirkusu. Ili gimnastika nekakva, da. Čovječe. O. A, izvini, prema tebi. Da, kod... Kao moj prati... kako moji? Okay. Moji pratioci upravo... rapidno opadaju. To je zato volimo Saru. Rapidno opadaju. Više ova žena. Pjesma koju slušaš u zadnje vrijeme na repeat? Teško mi je, ide u pozadnje. Evo, prosti. Tišina. Dokle bre više. Molim. Yes. Yes. A dobro, pa nije to sad već kao prošla taj ja, pa ja sam lojalna pesma, ja kad ih slušam ih, nije da ono kao sažvaći mi jedan dan i čao. Dobro. Znam šta je prošla Arijanica da bi napravila jednu pesmu i sad slušam. Svi su već odavno zaboravili, prešli na Beyoncé, kao odjednom sad svi slušaju country. Ove, ja sam i dalje lojalna Arijani. Okej, okay, dobro, da vidim, ti stvarno kad si nekome vjerna i odrna, da, to je tako. Da. Kod Žige onda najviše voliš? Pa stvarno mnogo toga. Volim sve. Ali ima stvarno ovako objektivno rečeno najljepši osmijeh na svetu. Mm-hmm. Dobro, da, ima slatki. Mislim, mnogo toga, ali ovako prva pomisao, da. I smatram da osmijeh baš mnogo toga može da kaže o čoveku. Mm-hmm. Mislim, onako, ceo taj izraz, jer osmijeh isijeva i kroz oči. Bože, zaustavite me. Čekaj, ajde dalje još malo. Ne. Ok, ajmo kontru. Najviše kod Žige ne volim. Možda neka njegova osobina. To što je ubeđen da manje kasnije od mene. A zapravo ste negdje isti. Pa, mislim, možda je malo bolji, ali obožavam kada me ubeđuje da negde kasnimo zbog mene. Aha. A zapravo je 50-50. Još jedna svađa u nastavku. Još jedna svađa danas. Sorry, Sara. Evo se. Ekstrovert ili introvert? Šta si više? Oh, Socijalno inteligentno. To je nešto između. Nova vrsta. Ekstrovertna sam i kad sam introvertna. Ne, šalim se. Možda i ne. Pa uglavnom je ekstrovert. Pa dobro, da. Mislim, postoji koji radiš negdje, da htjeva da si više ekstrovertna. Možda ponekad malo anksiozna, ali suštinski ekstrovertna. Najviše me kod ljudi živcira. Bezosećajnost. Kada neko nije svesan šta treba, šta ne treba u određenom trenutku ili... Mislim, bezosećajnost generalno. Baš mm-hmm. volim da ljudi obraćaju pažnju na ljude, sitnice, situaciju, da si prisutan. Da. Da nisi pjevačica, bila bi? Pekarka. Odlično. Moja najveća mana je? Jer mnogo volim testo. Daj. opet mana. Da.
Pa koju si rekla man? A je, je, pardon. Ma ti si se zaljubila. Jesam, ne znam di sam i kako se zovem, oprostite. Šalim se, to je to, Sara, došli smo do samog kraja. Vidim da sam ja sam par puta više to napisala. Dobro, nije mi bilo dobro, znaš, kad sam pisala. Oprosti. Šta ti najviše voliš kod svog simpija? Kod svog simpija? Trenutno nemam simpija. Stvarno? Da, tako da ne, volim to što sam sama trenutno, baš volim malo svoj mir. Ček da zapišem ovo za pesmu. Sara, hvala ti puno što si došla kod nas ovdje u studio. Hvala vama. Hvala što si došla ovdje u Zagreb i dođi nam češće i kad god da si zapravo ovdje, dobrodošla si kod nas. Hvala. Vidiš da nam i tekako dobro ide, gotovo 2 sata smo se raspričali, mislim da ljudi će nas zamrzit skupa. Kao molim te, nemoj više nikad jer kao ne možemo, kao ćemo muziku. Hitnu. To je to. Uživaju ostatku dana. Pustit ćemo Dorinu da ne radi jer je gotovo radno vrijeme za 13 minuta. I to je to. Da, Dorina, ako ti treba asistent, vidiš da nismo loši. Hvala ti puno i do nekog drugog puta. Čujemo se, vidimo se, do tate pratimo i slušamo. Hvala vama. I pardon, reci mi duet onaj muški, što si rekla, kad to? Pusti me na miru. A daj mi reci, nisi mi rekla... Kužiš! Okay. Ne kužiš. Ne kužiš. Ajmo.